upala sam u tu priču ko su oni pričali, ja ne, prema priča, nisam prvo ni skontala o čemu se radi i onda mi je objasnila. Ja sam rekao da ne želim da slušam to, rekao sam da ću sanjati to i da je jadno, to ne znam da je jadno što mi priča to, čuli. Tako da sa njene strane, to je to, ne želim da slušam te stvari i to sam joj rekla i to je tako. Pa nema šta. Pa više preslušno o čemu ovde ljudi pričaju, čime se bave. Ja bih volila da ja mogu da pričam o tim stvarima, ne znam što mene ne zanima ovde, ništa što se dešava u ovoj zadruzi, možda ja nisam normalna. Ja kad ležem u svom krevetu sa sobom, mi pričamo o nekim drugim stvarima, tako da ne znam, stvarno glupo mi je što komentarišem, to je ono. Da, su živi i zdravi, to je to. Okej, okay, Slobo, imaš komentar? Da, nemam komentar. Tek, hajde onda da pogledamo još.